naš zadatak je bio, kad sam se čuo s Danijelom prvi put, kad mi je ovo pokazao, mene to iskreno odmah pogodilo i prepoznao sam jedan istinski alternativni dijalog i neku alternativnu poziciju koja ima svoju vrlo čvrsto kulturološku uporište i nekako je dijalog koji se nudi kroz ovu muziku i kroz ovu, ja bih rekao, ipak interpretaciju ove narodne muzike. Čini mi se da je to možda adekvatni izraz. Jedan pobunjenički stav koji mene podsjetio jako na moje mladalačko doba kad sam bio punker, tako da sam ja neku paralelu između punka i ovoga što se dešava Rock Turbotronika nekako video i to me jako privuklo. Moj cilj je bio da u stvari ovo ne ostane underground projekat, da probamo kroz ceo taj proces obezbeđivanja autorskih prava koji je ključan za neki umetnički dijalog, da to izađe na površinu i da probamo da kako se zove, osvetlimo ceo ovaj projekat da ne bi zbog nerealizacije celog procesa klirovanja autorskih prava on ostao negde neobjavljen i za uvek u underground. Posao je bio jako težak, to je trajalo nekih gotovo 6-7 meseci, tim od 4-5 ljudi, advokata, naših agenata, baš ozbiljno vreme i trud je potrošen da ovaj projekat se ipak legalizuje i time da možemo nekako da ga stavimo u zvaničnu distribuciju sa jednim jedinim ciljem, ne da mu smanjimo njegov underground značaj, nego da mu omogućimo da, kako se komunicira sa što širom publikom.